Miroslav Cupara je džez pijanista, diplomirao je na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i završio specijalizaciju kod čembalistkinje i pijanistkinje Olivere Đurđević. Kao instrumentalista svirao je različite muzičke stilove, ali se ipak opredelio za džez. Miroslave, zašto džez? Pa džez je pre svega jedan interesantan muzički stil, originalan muzički stil koji je nastao s početka ovog veka, 20. veka. Došao je pre svega iz Afrike. Afrički crnci su naseljavali tlo Amerike, to su bili današnji Chicago, New Orleans, zatim West, zapadna obala, rekao bi. Tako da je nastao jedan originalan muzički stil koji je pomerio do tadašnje granice klasične tradicije kod koga smo imali pre svega u toj ritmičkoj komponenti koja je najvažnija u muzici, pa smo dobili pomeranje akcenata. Dakle, u klasičnoj tradiciji 1 na 3, vamo imamo 2 na 4, javljanje poliritmije i takozvanog swinga, koji je muziku učinio mnogo bogatijom, poetičnijom, mističnijom. Ali, otkud vi u svemu tome posle uobičajenog načina školovanja, muzičke škole, akademije, specijalizacije, opredeljenje za džez, koji jeste prisutan u našoj sredini, ali možda nema tretman kako biste, recimo, vi i vaše kolege očekivali? Pa ja sam od ranog detinjstva svirao, moj dede bio vojni muzičar, svirao je klarinet i saksofon, tako da je od najranijeg detinjstva se kod nas sviralo sve i svašta. Različiti muzički stilovi, žanrovi, pravci, deda me terao da propraćam različit muzički materijal, tako da sam se od malena nekako nagoveštavalo da će od tog malog klinca možda biti nešto ili možda neće biti nešto. Tako da
Eto, to je nešto gde deda ima vrlo veliki uticaj na mene i na moje muzičko stvaralaštvo. Rekao bi od tog djetinjstva, pošto išle muzičke škole, niža srednja akademija i tako. Tako da... I kada u kom trenutku je vama postalo jasno da je baš džez opredeljenje i ono čime ćete se baviti i čemu ćete se posvetiti? Pa negde pred kraj srednje muzičke škole, kad čovjek više ovlada, recimo, instrumentom i kad mu otprilike bude jasno gde ga vodi njegov život, da je improvizacija ta koja je vrlo interesantna, znači izlaganje teme, uvek isto, malo različito, i to uvek deluje nekako inspirativno. Drugo, čovek upozna malo i muzičku literaturu, tako da kroz tu muzičku literaturu vidi šta su radili drugi kompozitori, uzima njihova iskustva, spaja različite kodove. Konkretno ja radim sa muzičkim materijalom koji u suštini solidan i koji je prošao filter ukusa kroz vekove. Znači, to sam najbolje oslikao na mom samostalnom CD-u Pieces of Dream ili ti delovi jednog sna, gde sam za tematski materijal uzeo Georgea Gershwina, koji je kompozitor, za njega kažu da nije ni vamo ni tamo, znači pripada malo klasici, malo džezu, i tu sam na najbolji način oslikao ono što sam zapravo ja. Znači, ja uzimam delove iz klasične literature, da li malo recikliram, da li uzimam već napisane delove i povezujem ih sa džez materijalom, stvaram neki novi mozaik, znači neke nove forme. Tako da je to zapravo to što ja radim, a taj album u stvari je imao programski karakter, govorio je o nastanku i nestanku čovekovog života, tako ja na početku albuma krećem sa jednom slatkom temicom koja se zove Lata s blasom ili Lotosov cvet, koji govori o jednom rađanju čoveka. Posle idu 12 Gershwinovih varijacija. U stvari, taj Lata s blasom je napisao Billy Strayhorn, on je bio aranžer Duke Ellingtona. Na kraju te svite imamo jedan opet Lata s blasom, gde se u toj kompoziciji kao gost pojavljuje Petar Brčarević na kontrabasu i turobni mračni kontrabas, rekao bi, najavljuje nestanak čovekovog života. Tako sam ja to obličio i napravio jednu stvari programsku svitu. Thank you.
Tako kad ste sada ispričali na koji način radite, deluje kao krajnje jednostavno, ja to uzmem pa dodam pa otviram. Međutim, sigurno da tu postoje različite faze u vašem i izvođačkom i stvaralačkom delu života. Kako izgledaju te faze u kojima ne ide baš sve kako treba? Kako izgledaju te vaše krize jednog džez pijaniste? I kako se one prevazilaze? Dobro, čovekovom životu uvek dolaze i usponi, i padovi, i krize, i to se odražava i na njegov stvaralački rad. Zapravo, sva velika dela su nastala iz, da li iz tih kriza ili ne znam kako bi to objasnio, ali mislim da je suština u radu. Znači, kad čovek zapadne u neku krizu, on treba i dalje da radi, mislim da radi, izvlači čoveka iz tih neugodnih situacija. Mnogi veliki umetnici sa kojima sam do sada imala prilike da razgovaram kažu da uglavnom se svi slažu u jednom, da nema velikih rezultata bez velikog rada. Šta vi mislite? Pa jeste, mada ja mislim konkretno da je talenat vrlo bitan za ono što čovek radi. I onaj čovek ulože mnogo rada u nešto, ja mislim da se opet vidi da je, oni kažu jeste, on je radio i tako, sve to. Ali opet, ja mislim da je talenat, ako bi ljudi stalno nešto pričaju o nekim procentima, da li je 30%, da li je 40%, ja mislim da je talenat 60%, 40% rad. Kad ste vi zadovoljni tretmanom i svojim statusom, s obzirom da ste džez muzičari, da li je to tretirano drugačije nego nekada? Pa dobro, i džez muzika i klasična muzika spadaju u sfere nekomercijalne muzike. Neki kažu da je recimo 2% ljudi sluša klasičnu muziku, 1% sluša džez. Pa ja poučen tim iskustvom, na neki način hoću da se približim i prosečnom slušalcu. Znači, mene zanima publika, znači onaj kad gleda televizor, kad pritisne daljinski upravljač, da kaže ja, ovo je dosadno, ja ne mogu ovo da slušam. Zato ja na mojim koncertima često mešam različite stilove muzike, osim jazz standarda, da sviram nešto i od popularnijeg sadržaja, recimo sviram često teme Gorana Bregovića koji je bio jedan od idola moje mladosti i pružila mi se šansa da ga na neki način aranžiram i stavim u svet nekog šopenovskog izraza, nekog šopenovskog prelida. Tako sam vrlo ponosan kad sam svirao na Kolarcu, Kolarac mi je dao Svetski dan muzike. Ja sam onako nenajavljeno odsvirao Bregovićevu Spavanku za Radmilu M u formi klavirskog prelida. To je bilo nešto najlepše što sam odsvirao te večeri. Svirali smo, imao sam razne goste, od Olivere Đurđevića sa kojim sam svirao dva klavira Turski marš u džez verziji. Bio je kvartet Beloti, bila je Tanja Obrenović, Zora Vita spevala Do mene lavi i tako dalje. Ali kažem, to je bilo nekako romantično, mistično, nešto što je probudilo u ljudima emocije. Sami ste spomenuli da bi trebalo ljudima
približiti muziku, da želite sami da što više priđete nekom širem krugu ljudi, da ne bude samo taj 1%, kako smo spomenuli. Pa da li je to moguće? Vredi verovati u nešto tako? Da li i ovakve emisije jesu možda jedan od načina? One baš doprinose popularizaciji toga, jer ljudi obično slušaju što im se servira, jel tako? Tako da, ja stvarno nisam imao nikakvih problema i uvek kada donesem nešto i neku traku, ljudima se to sviđa. Znači, to ima neki materijal, znači ima tu neku umetničku vrednost i ja verujem u to, ja mislim da je to prava stvar. Tako da sam ja imao i u tom smislu i uzore kao što su neprevaziđeni kralj klavira, pre svega Oscar Peterson, koji je fantastično vladao klavirom. S druge strane, jedan Bill Evans koji je bio rafinirani pijanista, koji je jako lepo svirao s malo tonova. Dobro, on je imao posle i faze kad zalazi u neke sfere modalne svirke. Međutim, u poslednje vreme mi se sve više sviđa jedna, sad ne mogu da kažem ne toliko poznata, ali pijanistkinja, zove se Aziza Mustafa, koja je jako bila vezana za svog oca koji je bio džez muzičar. Ona je imala klasično muzičko obrazovanje i ona briljantno vlada klavirom i stvarno odlično svira. Tako da, eto, nju sam otkrio nešto u poslednje vreme. Tako da, pored Evansa, Petersona i naravno legendi kao što je Tommy Flanagan ili Hank Jones, eto, ona mi se jako dopada. Miroslav Tupara imao dosta koncertnih nastupa. Učestvovao je i kao glumac pijanista u filmovanoj TV drami Nedovršena simfonija u režiji Slobodana Radovića u produkciji Radio Televizije Srbije. Tupara radi kao profesor korepeticije u baletskoj školi Luje Davič. Imao je uspešnu dugogodišnju saradnju sa prima balerinom Ivankom Lukateli, a trenutno sarađuje sa baletskim pedagogom i koreografom Vladimirom Logunovim. U Narodnom pozorištu u Beogradu sarađivao je sa baletskim pedagogom. Lidija Koripenko, Žilber Mar, Natalija Zolotova i Kompa Dvije. Nije Kompa Dvije i Lidija Koripenko u izdanju kada je gramofonski sloča Radio Televizije Srbije koji je posvetio profesorki Oliveri Đurđević i kompozitoru Vladimiru Trajkoviću. Vaše svakodnevnog vežbanja tu je i rad u baletskoj školi. To je sad neko drugačije smisla. Yes. A s druge strane, izgleda pogodnije i zgodnije džez pijanisti da radi taj posao u baletskoj školi nego obično yes. Pijanisti. Jel ima prednosti u tako? Baletska korepeticija je specifična korepeticija koja odvaja korepeticiju recimo u muzičkoj školi gde onaj korepetitor mora da prati ili trubača ili nekog duvača, bilo kog. Znači, striktno po onom notnom tekstu i notnom zapisku, on može tu nešto malo da improvizuje, ali to je fiksno to što ga drži u tim klišejima i okvirima. Međutim, baletska korepeticija je, da bi bio dobar baletski korepetitor, on mora da zna da improvizuje dobro i da proprati taj korak tog baletskog igrača, jer onako ispred sebe drži notni materijal i zakucan je u taj notni tekst i ne gleda šta onaj baletski igrač tamo radi. No, faktički ništa nije uradio, jer, recimo, onaj kad skače granžete, on treba da ga ponese, da ga digne gore, a ne da ga zakucava u zemlju, ili tako nešto. Tako da, u tom smislu je nezamislivo raditi baletsku korepeticiju, dobru baletsku korepeticiju, ako čovek nema improvizacijone sposobnosti. Znači, to nije vezano samo za klasičan balet, nego i za savremeni balet, znači koji traži savremeni zvuk, savremenu modernu harmoniju. A to se i zove savremeni balet ili modern balet, kako ga nazivaju. Šta bi vam bilo ostvarenje nekih najdubljih želja? Pa dobro, želja svakog umetnika je da ne znam, dođe u hram umetnosti, na muzičku akademiju. Meni je konkretna želja da jednog dana možda postanem profesor muzičke akademije. Eto, to je meni neki san koji bi ja voleo da ostvarim.
I onda biste bili moderni profesor, džez profesor. To bi tek videli šta je, kako, na što bi to izašlo. Kažete mi, postoji neka razlika, naravno da postoji za slušalca u interpretaciji dela klasične literature i džez. Pretpostavljam da pošto ste se opredelili za džez, šta je to što vam džez interpretacija pruža u odnosu na izvođenje dela klasične literature? Pa dela klasične literature su zapisana kako su zapisana. Kompozitor je zapisao tako kako je zapisao, znači postoje određene fraze koje moraju da se ispoštuju, piše piano, znači morate da svirate piano, piše forte i tako dalje. Međutim, bilo je i pijanista koji su to izokrenuli, pa su oni tako napravili i uz taj, neko bi, show biznis i marketing, uspeli su da naprave i neku veću karijeru i su na taj način izveli neko muzičko delo koje na neki drugi način koji nije uobičajen. A ono što pruža džez klavir i uopšte ono što ja radim, to je stvari koncertni džez klavir, znači koji je oslobođen ostalih instrumenata, znači gde pijanista ostaje na brisanom prostoru, nema zaleđinu, nema basa, nema bubnja, nema gitare, nema duvača. Znači, on kad ostane sam, on je prepušten samom sebi, tako da svi njegovi nedostaci i sve što on je propustio ili u tehničkom smislu, u njegove muzikalnosti, to se apsolutno sve vidi. Jer nema ko više da ga zaštiti, tu je on sam i to je, tu se dešava šta se dešava. Thank you.
Pošto ja volim da moji koncerti budu interesantni, pošto je pažnja slušalca, recimo, ne može više da dobaci od, ne znam, 20-ak minuta, 25 minuta solo svirki na klaviru. Ja obično zovem goste, moje prijatelje sa kojima sviram ili u kvartetu, ili pozovem još neku pevačicu koju to nešto, pa napravimo duet, klavir, glas. Tako da napravim neki koktel različitih stilova i žanrova muzike. Tako da se tu pojavljuju i fragmenti, ne znam, konkretno sam sad snimao jednu emisiju gde sam odsvirao parče revolucionarne etide, ulazim u summer time i zaključavam tu formu sa opet revolucionarnom etidom i napravim jednu tako mozaičnu formu koja je, eto, i interesantna i govori o meni, znači na neki način ispričam tu svoju nit koja prolazi kroz mene. A čega još ima u tom vašem životnom mozaiku? Muzike pre svega i najviše, ali da li ima prostora za neka druga interesovanja, za posvećivanje još nečega? Jeste, to ja u mom slobodnom vremenu bavim se sportom, i znači sam član Svetske amaterske lige pod pokroviteljstvom Dragoslava Savkića i Vitomira Kereša. Mi smo napravili tu ligu, prošle godine sam osvojio, recimo, treće mesto, bronzanu medalju, da. Tako da ja mislim da je uz muziku nekako vrlo zgodno se čovjek bavi i sportom, koji samo da je dobro za zdravlje, nego i za psihu. Ono što ste me pitali, da li imate krize ili nemate krize, mislim da se to kroz sport rešava sve, tako da. I da li onda, gledajući ovako sa strane, vaš život, kao život jednog muzičara koji stalno radi, nastupa, priprema, komponuje, da li onda tu nekad ima nekog praznog hoda za neku, makar radnu meditaciju, ili je to stalno neki rad i stičemo utisak da ste vi stalno sam u radu, ili časovi u školi, ili nešto honorarno u pozorištu, ili vamo namo, tako da ja nemam ni vremena da razmišljam nešto o nekim tugaljivim stvarima, ni da patim nad svojom sudbinom, nema potrebe, ja sam najsrećniji čovjek na svetu. A kad stanete? Gde? Kad odradite recimo neki koncert ili snimite CD, verovatno... Osećam se ispunjeno, fantastično. Fantastično, znači, nekako vam se vrati to, kad su ljudi zadovoljni, sav taj uloženi rad i trud, nekako, ne znam, ispunjava me to. Vi osetite kad imate nastupe, je li osetite kontakt sa publikom? Kako da ne, ja ustanem sa bine, da li nešto tapšem, mašem sa njima. Imam bliski kontakt. Sa kojima se ne ostvari kontakt, da li postoje? Ja to nisam imao takvih iskustava. Možda zavisi u stvari od mesta na kome svirate. Možda su neka više akademskija mesta, pa dobijate akademski aplauz. A na kakvim mestima volite da svirate? Svirali ste na raznim, uglavnom na tim, tako kako ste ih nazvali akademski. Pa u suštini mesto nije toliko bitno, zavisnosti koliko je čovek opušten tog trenutka, koliko traži od publike da ona učestvuje u tome što treba da učestvuje, ali samog izvođača, da li je tog trenutka raspoložen za tako nešto ili nije, ili je čisto došao da odsvira to što ima i da završi posao. Thank you.
Da li je pogodno vreme za džez? Jer znamo da u vreme svih velikih krize nekako je džez uvek više dobio na značaju. Možda baš zbog te snage koju ta muzika nosi. Šta mislite o tome? Pa bilo je kod nas neki period kad je došlo do ekspanzije džez muzike. To je bilo ono nešto 91. 2. 3. Međutim, sad je opet nešto to u padu, zamrlo je. Tako da mi, ne znam, ja sem tog platoa jednog džez kluba, ja... A šta mislite, zašto je to tako? Šta je razlog tome? Se možda manje pažnje u medijima poklanja džezu? Šta je razlog tome? I u medijima, zato što je džez muzika koja nije komercijalna muzika. Znači, to je muzika koju može da sluša čovek koji eventualno ima neko obrazovanje iza sebe. Drugo, nije jednostavna muzika. Džez spada u komplikovanije muzike, jer vi trebate na zadate harmonije da stvarate nove melodije u istom trenutku. I zavisi opet, džez je širok pojam, zavisi opet koja epoha džeza u pitanju. Znači, imamo epohe koje su malo slušljivije i one koje su manje, odnosno više slušljivije, tako da recimo danas je džez došao u fazu da se maltene spojio sa modernom muzikom, što možemo vidjeti kod svirke recimo Herbie Hancocka, Chick Corea, Cecil Taylora pogotovo, gde je tu mnoštvo modernih harmonija, kvartnih voicinga, izlazaka iz tonaliteta. I to je jednostavan razlog, da, zvuk koji jednostavno kod prosječnog slušalca ne izaziva estetiku lepog. Ali to nije ono čemu vi težite. Naravno. Da li mislite i na koji način bi uopšte moglo bilo šta da se desi? Da li je to možda i neki nedostatak u muzičkom obrazovanju, da džeza nema više nego što ga ima i da se ljudi nerado opredeljuju, pa kažu ja o tome ništa ne znam, kako da idem na džez koncert. Da, pa trebalo bi, mi imamo muzičku školu Stanković, gde se radi džez, međutim, opet se postavlja pitanje i kadrova, ko će da predaje, šta će da predaje, gde drugi govore da nema mesta i tako dalje. Međutim, svakako bi se trebalo otvoriti taj odsek, tako da bude ravnopravan sa ostalima. Znači, bude interesenata i za tu sferu, ako ima, ne znam, za dirigovanje, kompoziciju, što ne bi bilo i za džez odsek. Thank you.
Što se tiče vašeg komponovanja, da li ćete se možda u budućnosti malo više posvetiti tomu? Naravno da hoće. Ja to često i radim u okviru sadašnjih posla. Sam inače osvojio, recimo, i neke nagrade. U Negotinu sam svoje prvo mesto s klavirskom minijaturom. Sa gospođom Ivankom Lukatelli, prima balerinom, smo uradili jednu vrlo interesantnu klavirsku svitu. Ja mislim da je to prvi put u istoriji muzike, da ovo u istoriji škole. Da je neki korepetitor radio muziku na kojoj je rađena posle koreografije, to na velikoj sceni Narodnog pozorišta je polagan taj diplomski ispit i on je rađen u formi klavirske svite i traje oko 30 minuta. Onda sam radio i tako neke muzike za glumu u formi nekih muzikala i tako dalje. Dakle, uporedo sa sviranjem radim i to, jer normalno čovjek koji improvizuje, i šta je improvizacija? Improvizacija je kompozicija, u stvari, i kompozicija je zapisana improvizacije. Znači, radi se o tome samo da čovjek zapiše ono što je, što je trenutno odsvirao ili što mu je na umu i tako dalje. Ali sad i nije problem, imamo kompjutere, imamo master keyboardove, tako da se sad skraćuje vreme, ne mora se, znači, kompozitor da uzima pa sad drvi 5 sati, što mu je nekad trebalo za, recimo, formu dvodelne pesme, trodelne pesme. Sad se to radi mnogo kraće i jednostavnije. Da li imate vremena da malo pratite muzički život u gradu? Da li odete na neki koncert ili na koje koncerte? Pa, ne znam, nisam baš nešto sad u posljednje vreme. Posljednji koncert koji sam gledao bio Gershwin's World, Herbie Hancock, ovde u Sava centru. A generalno što se tiče muzike u ovom trenutku i vi i ja dobro znamo šta se sve može čuti i na radiju i na televiziji. Da li vam nešto od svega toga smeta? Kako da doživljavate sve te različite, sve to što čujemo i što nam je ponuđeno kao gledacima i slušalcima? Pa, ne znam kako da vam govorim na to. Promenite program i rešite problem. Da. Ja mislim da treba za svakog da bude neko voli narodnu muziku, neko voli zabavu, neko džez, neko... Mislim, tako da svako ima tu slobodu da može da pritisne daljinski, promeni ono što mu ne odgovara. Tako da, to je to. Da, pa dobro, ja mislim da jeste to bilo to, pošto smo mi ovde u Piano Baru. Da li biste ispunili neku našu želju? Pa normalno, moram da vas vjerujem. Ne bi bilo zgorek. Makar kako to bi zvučilo. Da. Pa neka to bude onda neka kompozicija po vašem izboru. Biće to, vidjet ćemo šta će. Da li će to biti Will Be For Me, recimo. Onda da čujemo to kako zvuči. Ja bi ovu kompoziciju posvetio jednom od mom idolu, džez klavira, to je bio Vladimir Vitas, koga sam ja neizmorno voleo.